Dobar dan, ja sam Akiko. Imam francuskog bulldoga starog 12 godina i poneki put pravim sushi za nju. Materijal je pirinač i paradajz. Kako skuvati pirinač? Molim vas, pogledajte gornji video. Oljuštite kođu paradajza i sečite kruške debljine 2 mm. Onda napravite oblik kao tuna. Naburađite malo ruke, oblikujte pirinač ovako i stavite paradajz gore. Za mog puca ja pravim 2 komada. Ovo je njen omiljen obrok i pojede za minutu. Izgleda kao pravi sushi. Nadam se da će vaš pas uživati. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vaš ocenu. Hvala vam na pažnji.